Uživo iz Euronewsovog studija u centru Sava počinje Euronews Centar. Dobroveče. Manje od nedelju dana ostalo je do kraja godine u kojoj se opozicija vratila u parlament. Dom Narodne skupštine sada odzvanja od rasprave, ali često ne one o zakonima. Čuju se uzajamne optužbe, pa i rečnik neprimeren takvoj instituciji. I u novoj godini bavit ćemo se Kosovom, jer umesto novogodišnjeg vatrometa, s vremena na vreme, tamo se čuju pucnji. Napetosti rastu. Dok Srbi planiraju da novu godinu dočekaju na barikadama, iz Prištine stižu najave da će silom biti uklonjene ukoliko se sami ne povuku. Praznične teme smenila je vest iz Pirota, gde se prevrnula cisterna sa amonijakom i ugrozila ljudske živote i životnu sredinu. Ovo su samo neke od tema za razgovor sa gostom Euronews Centra. Ja sam Nemanja Milutinović, a naš gost je Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke. Dobroveče, gospodine Jeremiću. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Dobrodošli u Euronews Centar. Hvala. I nekako se čini da bi bilo primjereno krenuti uopšte ovaj razgovor od vesti koju smo sinoć čuli, a i naravno vest dana, čitavog dana, da se prevrnuo vagon sa amonijakom u Pirotu. Dve žrtve, desetina otrovanih, zagađen vazduh, zagađena voda. Poslanik vaše partije Miroslav Aleksić danas je na sednici parlamenta zatražio da se sazove vanredna sednica Skupštine Srbije o tom događaju. Šta želite da postignete takvom sednicom? Šta bi građani time dobili? U svakoj zemlji u kojoj bi se dogodila takva vrsta nesreće, to bi bila tema svih tema. Pre svega za vlast, ali i uopšte za društvo i za javnost. To, po svemu sudeći, nismo još čuli najgore od svega što može da se desi. Dakle, šta su posledice, ne samo kratkoročne, već i dugoročne posledice po zdravlje građana, po životnu sredinu, ne samo u tom kraju Srbije, to je nešto u čemu treba da se razgovara, kao i odgovornosti za to što se dogodilo. Jer nije nikakva tajna, bar ne za građane tog kraja, da je ta pruga u katastrofalnom stanju. Ja lično nisam znao da se tom prugom voze te materije, toliko opasne materije. A ako se voze materije takve vrste toksiciteta i tako dalje, onda bi trebalo da budu unapred preduzete mere koje preveniraju da dođe do ovakvih nesreća. Dakle, koliko je poznato za sada, tamo nije bilo dovoljno merača za zagađenost koji su sada primenjeni. Tamo nisu znali šta da rade u takvim okolnostima. A ako znate da vozite takvu vrstu materije kroz jedan deo infrastrukture koji je trošan, a to znaju svi, onda je za tako nešto trebalo da se spremite za takve eventualnosti. E, to su stvari o kojima treba razgovarati na Skupštini, odnosno predstavnici naroda treba da pitaju izvršnu vlast čija je odgovornost i kako da u budućnosti takve stvari budu izbjegnute. To znači da bi poslanici drugih, naravno, poslaničkih klubova i onog u kom se nalazi Narodna partija, takva pitanja je postavljali danas predstavnicima izvršne vlasti, a ti predstavnici izvršne vlasti, ministri, su danas oni koji su zaduženi, dakle, i železnice, i životna sredina, i zdravstvo. Oni su bili tamo na licu mesta i odgovarali su na pitanje medija. Mi smo danas tražili da se ta sednica zakaže. Ne da se održi danas. Dobro, čuli smo i da je to najvažnija tema i da o tome treba danas pričati u parlamentu. Ja mislim da nema zaista važnijih tema. Ako imate mrtve ljude, ako imate nepoznati način na koji sve to može da utiče na zdravlje građana u budućnosti, onda ja mislim da nema teme koja je ovog trenutka važnija i neposrednija. Zbog toga smo tražili da bi ta sednica mogla da bude organizovana. Znači, zbog toga smo tražili danas da sednica bude zakazana, a da bude održana što je moguće pre. Ali mislim da nemate dobru informaciju, nisu svi ministri tamo. Ministar koji, odnosno ministarka, koja je ovoga trenutka verovatno i najpozvanija formalno da bude tamo i da rukovodi ili da
pomaže lokalnim organima vlasti je ministarka za zaštitu životne sredine, Irena Vujović. Ona danas nije tamo. A ona danas nije tamo zbog toga što su je zabranili tamo da ide. Zabranili su je tamo da ide zbog toga što... Ko je zabranio? Pa znaju da nije sposobna. Zna se ko upućuje zabrane i ko rukovodi vladom Srbije, to sigurno nije Ana Brnabić. Tamo su Goran Vesić i Dana Grujičić. Ljudi kojima ne može da se zameri stručnost i kompetencija ili snalažljivost u slučaju Gorana Vesića. Jel imate samo neku informaciju o tome da je nekog zabranio ministarki? Ako vi imate takvu vrstu situacije, takvu vrstu ugroženosti životne sredine, koja je nesporna, a nemate ministra za zaštitu životne sredine tamo, razlog zbog čega ona nije danas tamo, mogla je da bude samo zabrana sa vrha. Dakle, to je vaša pretpostavka, samo da budemo naravno, na čisto sa tim. To je moja pretpostavka, ali ono što je moje ubeđenje je da je danas verovatno najnestručniji kadar u vladi Srbije. I to je velika, da kažem, izjava, jer velika je, da kažem, kompeticija kada je reč o tome ko bi danas u vladi Srbije mogao biti proglašen za najnestručnijeg. To je svakako Irena Vujović. Osoba koja zapravo nikome ne uliva poverenje. Ona je već sada drugi mandat. Uliva poverenje onima koji su izabrali je po drugi put u drugom mandatu da obavlja tu funkciju. Pa ne znam da ste gledali Irenu Vujović u Skupštini kada ne ume da pročita izveštaj koji je sastavljalo ministarstvo. Dobro, to je sad opet vaše tumačenje. Žao mi je što sad Irena Vujović, na primjer, nije tu da može da odgovori. Pa Irena Vujović nije nema nigde. Nije ona samo tu. Ne bih mislio da pričamo... Pa nije ona ovde. Nije tema Irena Vujović, da. Kako nije tema Irena Vujović? Pa ko je danas tema ako nije Irena Vujović? Ko je danas tema ako nije zaštita životne sredine u Srbiji? Ako smo se složili da je to danas tema svih tema, pa gde je danas ministar za zaštitu životne sredine? Ona ili on? Zašto se nalazi u bunkeru? Zbog čega je danas na terenu Goran Vesić? Ono što se desilo, iskočilo je voz iz šina. To se desilo, saobraćajni problem je postojao. Ali danas neposredna opasnost za građane Srbije nije šina, nije železnica, već ono što može da se desi građanima u smislu njihovog zdravlja i zaštite životne sredine, to Irena Vujović ne može da pokrije. A ja ću vas sada vratiti. To ste pokušali da mi skrenete tok misli, ako mi dozvolite moje tumačenje. Irena Vujović je pred svim građanima Srbije u direktnom skupštinskom prenosu jedva sricala izveštaj. I čak se u jednom trenutku i nasmejala zato što ne može da dobro pročita izveštaj. To je bilo u prethodnom sazivu vlade i nju su postavili ponovo. A zbog čega su je postavili? Zbog toga što je danas zaštita životne sredine izuzetno lukrativna oblast svude u Evropi. Postoji zelena agenda Evropske unije, postoje zelena agenda Ujedinjenih nacija, postoje milijarde koje su danas dostupne u međunarodnim fondovima za primjenu svuda po svetu, u svim državama sveta, uključujući i u Srbiji. I poenta je da tamo treba da bude neko ko je potpuno lojalan i potpuno nestručan. Ili pitanje ekologije je jedno od važnijih pitanja na putu Srbije ka Evropskoj uniji? Vi se sada sigurno šalite. Pričat ćemo i o putu Srbije ka Evropskoj uniji, ali da završimo ovu misao koju sam započeo. Danas milijarde kroz evropske fondove dolaze u sve zemlje našeg kontinenta. Tu treba da bude neko ko je poslušan i nestručan da bi firme bliske vlasti mogle da kroz te projekte izvuku maksimalnu korist. I kad se desi neka tragedija kao što se desila danas, onda imate Irenu Vujović koji kažu sedi u Beogradu, ići će tamo Vesić. Dobro, da li imate bilo kakav opipljiv materijalni dokaz da je novac neki pokraden preko tih fondova, preko na bilo koji način to što sada sugerišete, ili su opet to samo vaše pretpostavke šta bi moglo da se desi u budućnosti? U januaru mesecu će Narodna stranka, mi se za to vrlo brižljivo spremamo, izaći sa pričom o zaštiti životne sredine i sa kompanijama u Srbiji koje milijarde imaju profita, zbog milijarde dinara imaju profita godišnje, a bave se konkretno
ovim stvarima o kojima govorimo i mislim da će to biti stvar koja je afera u rangu Jovanjice. Dakle, iznećete to u januaru? Da, u januaru mjesecu. Zašto čekate januar? Zbog to što želimo sve da proverimo. Zato što želimo sve da proverimo. Zato što želimo da proverimo, da budemo apsolutno sigurni u ono što govorimo, ali materijalu koji sam ja imao uvid do sada je zaista nešto što vam izaziva ježenje. Onda ćemo ponovo u januaru razgovarati o tome kad budemo imali nešto konkretnije. A umeđu vremenu, samo evo, podelite moj utisak kako hoćete, ne znam koliko kao građanin Srbije, ne kao novinar, kao građanin Srbije imate poverenje u to da danas situaciju u Pirotu i bilo gde u Srbiji gde dolazi do problema sa zaštitom životne sredine, ima problema sa zaštitom životne sredine u celoj Srbiji. Ovo je sada bio akcident, ali imamo ih na dnevnom nivou. Inače, imamo danima situaciju sa zagađenjem vazduha. Godinama, ne danima. Ali posljednjih nekoliko dana je baš situacija, nalazimo se u vrhu. Posljednjih nekoliko godina zapravo imamo i podatke o tome koliko ljudi prevremeno umre zbog zagađenja, ali to svakako nije od Irene Vujović, nego i pre nje i problem koji mora da bude rešen. Koliko godina je ova vlast na vlasti? Pa koliko godina je vrlo? Pa poslednjih 11. 10, skoro 11. Dakle, pre 11 godine nismo imali problem sa zagađenjem vazduha. Znači, nikada nismo imali situaciju da budemo u vrhu. Nije bilo. Da budemo u vrhu najzagađenijih gradova sveta, da budemo konzistentno, skoro svakog meseca, bar po neki grad, imamo situaciju vrlo. I pre 2012. godine smo imali visoko zagađen vazduh i gledao sam podatke o tome. Mene bi bila sramota da to govorim, ali okej, idemo dalje. Pa možemo da pogledamo zajedno. Žao mi što sad nisam pripremio za tu temu podatke. Možemo zaista zajedno pogledamo i da ću vam reći svoje privatno mišljenje o tim drugim stvarima. Također, jedno od pitanja koje je starije od zagađenja u Srbiji, pitanje Kosova. Poslednjih dana je posebno uzavrela situacija tamo. Dakle, Srbi su na barikadama, napetosti, pucnji sinoć koji su se čuli u Zubinom potoku još uvek nije ni potpuno razjašnjena ta situacija. Kada su u pitanju pregovori sa Prištinom, kažete da je ključno da se pitanje stolice za Kosovo u Ujedinjenim nacijama skloni sa dnevnog reda. Kako se to postiže? Pa sticam okolnosti prilično lako. Zbog toga što da biste stupili u članstvo u Ujedinjenim nacijama ili dobili stolicu u Ujedinjenim nacijama, proces je takav da prvi korak mora biti učinjen u Savetu bezbednosti. A u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija odlučivanje je uz posebno pravo veta za 5 stalnih država članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To su Rusija, Kina, Amerika, Francuska i Velika Britanija. Stav 2 stalne članice Saveta bezbednosti, a to su Rusija i Kina, je da će učiniti po pitanju Kosova ono što od njih Beograd zatraži. To je njihov zvaničan stav. Taj zvaničan stav bi trebalo da bude pretočen u mi ćemo iskoristiti pravo veta za članstvo Kosova. A to se postiže na sledeći način. Uputi se zvanično pismo Rusiji i Kini. I Narodna stranka je predložila da predsednik Republike bude taj koji uputi pismo predsednicima Rusije i Kine, zvanično im saopšti da je stav Srbije, da se protivimo članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama i da, ukoliko to dođe pitanje na dnevni red, Rusija i Kina iskoriste svoje pravo veta da to blokiraju. Predsednik Republike koji je bio prisutan na skupštinskoj sednici o Kosovu i Metohiji, gde je Narodna stranka to predložila u okviru rezolucije o budućem postupanju u vezi sa Kosovom i Metohijom, je praktično nemajući argumente u toj skupštinskoj raspravi da tako nešto odbije ili odbaci, javno napravi obećanje. Rekao je da, napisaću ta pisma. To je bilo pre nekoliko meseci. On to, nažalost, još uvijek nije učinio. I sve da predsednik Republike ili vlada pošalje pismo u Moskvu i u Peking, šta se konkretno u tom slučaju menja? U tom slučaju se menja to da politika Rusije i Kine, od toga mi ćemo učiniti sve što od nas Beograd traži, postane mi smo protiv članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Prema tome, tada daleko rasterećenije razgovarate sa međunarodnim predstavnicima koji dolaze iz drugih država. Dakle, samo je potrebno da se pošalje pismo u Peking i Moskvu. Zbog toga što
ti međunarodni predstavnici koji dolaze iz drugih zemalja, pre svega iz EU i Sjedinjenih američkih država, oni uticaj na Peking i Moskvu nemaju. Sticajem aktuelnih geopolitičkih okolnosti, ako Rusija i Kina odluče da zauzmu određeni stav u Savetu bezbednosti, ni Amerika, ni Evropa, niti bilo ko na svetu na njih može da utiče. Jednom kada utvrdite javni stav Moskve i Pekinga da su protiv članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama, tada više praktično nemaju zašto da vas pritiskaju, jer je potencijalno to članstvo, kao što smo i rekli na početku, sklonjeno sa stola. To bi značajno promenilo dinamiku i u pregovorima, odnosno dijalogu koji se dešava o Kosovu i Metohiji, ali i na terenu. Da, to bi rasteretilo značajno. Spomenuli ste rezoluciju koju je Narodna stranka predala Skupštini, rezoluciju koja se tiče pitanja Kosova i Metohije, i tamo se spominje kao opcija prekid pregovora ukoliko se ne formira do kraja godine zajednica srpskih opština. Šta bi se prekidom pregovora dobilo u ovom trenutku? Evo, kraj godine, za nepunih nedelju dana, Srbija prekida pregovore i šta se onda dešava? Pa, znate kako, mi smo to predlagali u septembru. Danas je septembar bio pre 10 godina. Dakle, znate, da smo u septembru to osvojili kao zvaničnu državnu politiku. Mi smo rekli do kraja godine. Ne bili u tom momentu poslali signal da mi želimo da dozvolimo... Bez obzira na rok, dakle, spominje se mogućnost prekida pregovora. Dakle, niste promenili politički stav od septembra do decembra. Ali u septembru je to, sada je malo kasno, da se time pokuša da vrati pregovarački proces tamo gde bi mogao da bude. Danas više nije septembar. Danas više ne treba reći do kraja godine ili kraj godine za 3 dana. Očigledno je da su pregovori ovakvi, kakvi su vođeni do sada u poslednjih 10 godina praktično, od 2012. do danas, kada su oni podignuti na nivo politički, oni su do 2012. godine vođeni na tehničkom nivou. 2012. godine predsednik Republike, premijer, oni su preuzeli primat samim tim i stvorili okolnosti u kojima političke teme, ne samo tehničke, mogu da dođu na dnevni red. Ti pregovori su doneli to da je praktično Srbija prepustila gotovo sve što je imala u rukama. Čekajte, vratite se sad na ovo. Dakle, rekli ste kraj godine, sada ne bi bio taj rok, ali je rešenje šta. Samo ću, pošto je dosta vezano za ovo što ste me pitali. Mi smo praktično predali sva ovlašćenja, odnosno gotovo sve ingerencije države Srbije, pre svega na severu pokrajine, u tom dijalogu, a za uzvrat dobili praktično ništa. I zbog toga, nakon 10 godina, te pregovore smatramo da treba proglasiti neuspešnim, jer šta bi moglo da bude neuspešnije od ovoga što je za 10 godina učinjeno? Dakle, pregovori su neuspešni, oni se prekidaju. Tačno. I šta se onda dešava? I treba pristupiti ponovnom formiranju institucije, onih gde je to moguće, negde je moguće, negde nije, ali onih koji su rasformirani briselskim sporazumom. A saopštiti... Dakle, da Srbija vrati prisustvo na Kosovo i Metohiju od perioda pre potpisivanja briselskog sporazuma 2013. godine. Trebalo je početi formirati ponovo institucije rasformirane tada, i tu pre svega mislim na institucije iz domena bezbednosti i pravosuđa. Mislite, pretpostavljam, na sever Kosova? Na sever Kosova, naravno. Gde je to moguće? Tamo gde je to moguće. Tako je u našoj rezoluciji. E sad, pitanje je da li je to moguće, zbog čega mislite da bi se albanska strana saglasila sa tim da ide 10 godina unazad? To su stvari sa kojima više ne tražite saglasnost albanske strane. Pa moguće da se ne traži saglasnost? Pogledajte kako je sada situacija na severu Kosova. Dakle, prisustvo bezbednosnih snaga na severu Kosova. Dakle, svejedno ono što se dešava trenutno na severu Kosova i Metohije nije u saglasnost albanske strane. Barikade nisu u saglasnost albanske strane. Ali barikade su jedna stvar, a druga stvar je, barikade su bunt. Ali ono što treba raditi je pristupiti formiranju struktura koje su rasformirane. To se ne radi iz televizijskog studija. To se ne radi u direktnom prenosu. To se ne radi kroz bilo kakav reality. To se radi tiho. Generalno, Narodna stranka, kada je reč o Kosovu i Metohiji, glavna razlika između nas
ono za što se mi zalažemo i ono što bi mi sprovodili da smo danas vlast u odnosu na vlast SNS-a je blaža retorika, a čvršća pozicija na terenu, kao i čvršća pozicija u pregovorima. Zato hoću da pričamo o toj poziciji na terenu. Dakle, evo ako zamislimo da se to dešava, Srbi na severu formiraju institucije koje su postale do 2013. godine. Kako albanska strana gleda na to, s kojom moramo da razgovaramo pre ili kasnije, i kako na to gleda čitav zapadni svet, koji je između ostalog i posrednik u ovim pregovorima. Još uvek se pregovori vode pod okriljem Evropske unije. Pa dakle, ništa ne pravi razliku da li posvetite svoju energiju formiranju institucija ili formiranju barikade. Pa pogledajte, dakle, kakvu reakciju su izazvale barikade u Prištini i u Evropskoj uniji, odnosno zemljama... Pa nije dobro, ali ponekada ako shvatite da vas niko neće zaštititi osim sami sebe... Pa to se onda zove izolacija. Morate da pristupite zaštiti samog sebe. Ili samoizolacija, zapravo. Ukoliko radite stvari za koje nemate podršku... Kako onda mislite da delujete kao ozbiljan igrač na međunarodnom području? Ako vam je alternativa smrt, odnosno čišćenje, ako vam je alternativa oluja, onda razmislite još jednom pre nego što uradite. Je li to realna pretnja? Dakle, smatrate da je to realna pretnja u ovom trenutku? Pa posle 2004. godine i onoga što se desilo sa pogromom nad srpskim narodom 2004. godine, bilo bi vanredno neodgovorno ne doživljavati to kao ozbiljnu pretnju. Dakle, ono što je potrebno raditi je... Ali možemo tako i da gledamo isto od 2004. do 2013. smo zapravo imali period mira, bez obzira na napetosti i neke pojedinačne incidente. Od 2004. do 2013. godine mislim da je... 23. U diplomatski... Da je od 2004. do 2013. godine u diplomatskom smislu vođena politika koja je davala, rekao bih, bolje rezultate između ostalog i zbog toga što je to... Kažete, imali smo period relativnog mira. Posle 2013. godine svako malo dođe do nekih napetosti koje se uglavnom do sada su se razrešavale na štetu, rekao bih, interesa države Srbije. Ne znam kako će se ovo poslednje završiti. Ja ne bih se usuđivao da nagađam. Ali ono što je mnogo bitno je, pošto mi nismo sila, i mi nismo neko, kao što kažete, kojima se viđenje ili stav podudara sa onima koji su nosioci sile danas na Kosovo i Metohije, to je pre svega NATO, odnosno KFOR. Dobro bi bilo da čvrste poteze koji su ponekada neophodni, kao što je recimo danas u ovoj situaciji, vučemo bez da ih pretirano preko megafona, uključujući i ja kod vas ovde na televiziji, i po nas gledaju ljudi. Ne rečem sad od vas na šta mislite, dakle na koje konkretne poteze mislite. Rekao sam na formiranje institucija. I sada ja vama da... Evo, ja sad zamislite da sam ja neko koji je za to trenutno odgovore. Ja nisam. Ja sam lider opozicijne stranke. Jasno, ali moramo da čujemo što opozicija misli o rešenju tog... Sigurno ne bih o tome govorio na televiziji šta je neophodno uraditi kada je reč o formiranju institucija. Rekao sam šta je politički stav. Treba ponovo formirati institucije. Kako, s kim, na kom mestu? Pa bio bih potpuno neodgovoran kada bih vam o tome govorio ja ili bilo koji drugi političar na televiziji. Jer onoga trenutka kada bih vam rekao uradit ćemo ovo ili ono... Ali istovremeno zahtevate od predstavnika vlasti da vam u parlamentu objasne svaki potpis na svaki dokument, svaku strategiju. Vidite, ako ste dobro pročitali ono što je Narodna stranka predložila kao rezoluciju, mi smo o tim konkretnim koracima šta treba i kako treba uraditi u smislu formiranja, recimo, institucije na severu. U našoj rezoluciji predvideli da se o tome priča na zatvorenoj sednici Odbora za Kosovo i Metohiju, koja ne bi bila dostupna javnosti, upravo iz razumevanja da ne mogu predstavnici vlasti da kažu apsolutno sve u etar, šta hoće i kako planiraju. U okviru Skupštine, odnosno najvažnije institucije demokratske u Srbiji, tu ne treba da bude tajni. Ali zato o tome treba da razgovaramo ne na javnoj sednici. Ja vam kažem sad šta je stav. Ovi pregovori, očigledno, neće doneti bilo kakav dobitak za srpsku stranu. Pošto
nisu nešto iz čega možemo da dobijemo bilo kakvu korist. Potrebno je gledati na neku drugu stranu. Naravno, ne seći međunarodne mostove i ne mahati bilo kakvim crvenim maramama u lice onima koji mogu da vam nanesu ozbiljno zlo. Prekid pregovora pod okriljem Evropske unije, samostalno formiranje institucija, dakle, okrećete zapravo leđa procesu koji se dešao pod okriljem Evropske unije, a u snažnu podršku Sjedinjenih država. Šta ste uradili nego ste presekli mostove? Dakle, samo nam to objasnite. Evo, ja vam upravo pričam, ja sad diplomatski kažem. Ne prekidamo bilo kakve... Ne rušimo mostove, spremni smo za razgovore, ali pristupamo organizaciji svojih institucija zbog toga što su one jedino što može da nas zaštiti. Dakle, ne pišemo uvredljive tvitove prema međunarodnim zvaničnicima, ne govorimo na televiziji kako nas svi mrze i kako su nam svi neprijatelji i tako dalje, bez obzira šta o tome mislili. Pristupamo formiranju naših institucija i ostajemo otvoreni za sve razgovore. A oni koji kažu da zbog toga što Evropska unija i Sjedinjene Američke Države nešto kažu, da to tako mora da bude i ako to ne bude tako i ako ih mi ne budemo poslušali ono što nam kažu, da će nas staviti u izolaciju, ja postavljam pitanje, a šta će biti ako ispunimo sve ono što nam kažu? Oni od nas traže da priznamo Kosovo. Nemački premijer je to rekao u prisustvu Vučića ovde u Beogradu. Američka pozicija je još tvrđa. Sledeća stvar je ukidanje Republike Srpske. Dakle, budemo li slušali diktat, nećemo daleko otići. Je li onda put Srbije, koji vi vidite, put Srbije u Evropskoj uniji, šlagvor za to pitanje jeste upravo ta izjava nemačkog kancelara o tome da Srbija, da su nekako neodvojivo pitanje priznanje Kosova i Evropske unije. Dakle, Narodna stranka i dalje, evo da pitam, da preispitamo, eto, pošto se menjaju stvari, jeste i dalje za, vidite, Srbiju u Evropskoj uniji? Mi Srbiju vidimo kao modernu evropsku državu u kojoj... Evropsku znači... U Evropskoj uniji. Znate kako, ima modernih evropskih država i koje nisu u Evropskoj uniji. Jedna je Velika Britanija, druga je Švajcarska, treća je Norveška. Dakle, ima evropskih modernih zemalja i koje nisu članovi Evropske unije. Ja mislim da kada bi zaista bilo na stolu to da možemo da postanemo članovi Evropske unije, ja mislim da bi to za nas bilo dobro. Ali ono što je realnost je... da nam to ovoga trenutka apsolutno nije dostupno. Nije nam dostupno, ne samo nama, nije dostupno bilo kome sa Zapadnog Balkana. Danas proširenje Evropske unije nije moguće ni za Švajcarsku, kada bi Švajcarska tako nešto htela. Oni to neće, ali recimo da hoće. Dok ne budu promenjeni uslovi odlučivanja u Evropskoj uniji, a oni se danas praktično svode na to da su najvažnije pitanja donose u Evropskoj uniji konsenzusu. Ja biste nazvali svoju stranku euroskeptičnom onda u ovom trenutku? Ne, mi smo vrlo eurorealistična stranka. Mi danas u stranci nemamo nikoga koji se ne zalaže za savremene evropske vrednosti i za to da Srbija bude uređena kao moderna evropska država. Ne ono što imamo danas, već kao moderna evropska država. Moderne evropske države, od njih su neki članovi Evropske unije, velika većina. Da, samo je pitanje kako se postaje moderna evropska država, oslanjajući se na podršku Kine i Rusije i okrećući leđa evropskim zemljama. Po pitanju priznanja Kosova, apsolutno da. Da li nisu neodvojiva pitanja? Dakle, priznanje Kosova, odnosno pregovori sa Kosovom i put Srbije Evropske unije, sami ste rekli da su... Znači, mi sutra da priznamo Kosovo. Da sutra uzme neko i da napravi čin veleizdaje. A to bi bio čin veleizdaje. Bez presedana u savremenoj istoriji Srbije. Gore od Milana Nedića. Gore od bilo čega što se sećamo u modernoj istoriji. Ja ne verujem da će to biti iko spreman da napravi. Ali evo da uzmemo kao hipotezu, opredeli se neko za čin veleizdaje i prizna Kosovo. Mi se ne bi pomerili ni milimetar u realnosti bliže članstvu u Evropskoj uniji. Znači, isto koliko se pomerila Makedonija... Jel to znači prekid pregovora sa Evropskom unijom ili NATO? Ne, to nisam rekao ni jednog trenutka. Koliko se Makedonija pomeri, koliko je evropska budućnost Makedonije postala realnija
onoga trenutka kad su promenili sve, uključujući i ime, u Severnu Makedoniju, e, toliko bi bio ubrzan, isto toliko bi bio ubrzan put i Srbije. Morate da razumete, ovoga momenta Evropska unija ima duboka unutrašnja previranja i paralizu odlučivanja koja ih pravi im ogromnu štetu, ekonomsku i geopolitičku štetu zbog toga što je taj, kažem, proces odlučivanja na nivou konsenzusa. I sada vidite, na primer, kakvu vrstu, po znacima navoda ili bez znaka navoda, problema Evropska unija ima sa Orbanom, sa Mađarskom. Imala je do juče i sa Poljskom. Ima neslaganje po nekim drugim pitanjima i to nije od juče. Još je Macron, kad je došao na vlast, govorio da Evropska unija mora da se reformiše da bi mogla da se širi. Ali nije to sad... Hajde onda da vam pojednostavim. Ko bi danas Vučiću dao veto na odlučivanje u Evropskoj uniji? Da on može, ili da, ne znam, tročlano bosansko BH predsedništvo ima 20 godina ili nikad. Do tada sve i da radimo sve što se od nas traži. A značajan broj stvari koje se od nas traži nisu u našem interesu. Najočiglednija stvar koja nije u našem interesu je da priznamo Kosovo i da se ukine Republika Srpska. A to traže, bar neki. Češki diplomata juče u jednom intervju, odnosno zamenik češkog ministra spoljnih poslova, koje predsedava Evropskoj uniji sada do kraja godine, kaže da su tri stvari ključne za ulazak u Evropsku uniju, a to su pre svega reforme u oblasti vladavine prava, ali spominje i pitanje uvođenja sankcije Rusije, odnosno usklađivanje sa spoljnom politikom Evropske unije, na šta do sada, to što smo videli, Srbija nije bila spremna. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja ću se opet vratiti na pitanje Makedonije. Evo, Makedonija je uvela sankcije Rusije. Promenila ime. I nije u ništa izgrednije situacije. Što ne uzmete primjer neke zemlje koja je uvela sankcije Rusiji, sprovela reforme i ušla u Evropsku uniju? Dajte vi meni, taj primjer ne znam nijedan. Pa dobro, zato što nije bilo proširenje od kad je počeo rat u Ukrajini. Pa da, evo, na primjer, možda je to razlog, ali pitate me za primjer za koji ne postoji. Ako biste morali da birate između uvođenja sankcije Rusiji i evropskog puta, šta biste izabrali? Mi smo to više puta rekli, mi ne vidimo, pričam sad u ime Narodne stranke, mi nismo do sada čuli dovoljno ubedljive razloge da se uvede sankcije Rusiji. Mi smo zemlje koje je prošlo kroz sankcije, imamo apsolutno moralno pravo, pošto znamo da ta vrsta kažnjavanja ne pogađa one kojima je to prevashodno namenjeno, već najčešće je običan svet koji nema nikakvu krivicu za bilo kakva politička ili bezbednostna dešavanja. Mi smo zemlja koja ima, kažem, svako moralno pravo da bude protiv uvođenja sankcija bilo kome na svetu. I zbog toga ja mislim da je Srbija napravila grešku što je presedana napravila uvodeći sankcije Belorusiji ili uvodeći sankcije Siriji ili Mjanmaru. Mi nismo trebali nikada da uvodimo sankcije bilo kome. I tada bi imali daleko čvršću poziciju da kažemo pa sada ni Rusiji ne uvodimo sankcije. Ali to sa strane. Mnogi su pričali o tome da će se, ne znam, desiti, ne znam nija šta, će padne nebo, da će da se povuku investitori, ne znam šta će sve da se dogodi ukoliko ne budemo uvodili sankcije Rusije. Evo, prošlo je skoro godinu dana, uskoro će u februaru godinu dana i ništa od toga se nije dogodilo. Velika je većina sveta nije uvela sankcije. Nije uvela sankcije zbog toga što smatraju da... Ali vi ste spomenuli da bi Srbija trebalo da postane moderna evropska država. Moderne evropske države jesu uvele sankcije Rusiji. Između ostalog, možda možemo povučiti paralelu, ako smo već u prvom delu emisije pričali da je pitanje zapravo narušavanje teritorijalnog integriteta Srbije, a to se isto desilo i sa Ukrajinom. Dakle, Rusija je pogazila međunarodno pravo. Ja kad kažem Srbija moderna evropska država, to ne znači, pošto je moderno da slušaš diktat nekog većeg. Ne mislim na tu vrstu modernizma. Pa sad, reko Berlin, reko Pariz, to moramo da radimo. Kad budemo bili jednog dana, ako budemo bili u tom klubu, pa budemo učestvovali u formiranju evropske politike, tad možemo pričati o tome da li... U kom smo mi klubu? Dakle, ako nismo deo tog kluba, deo kog smo kluba? Pa nismo deo tog kluba.
ja vam pričam sad, nismo članovi Evropske unije, ne učestvujemo u formiranju jedinstvene evropske politike. Da, da, ali deo jednog dana, kluba onda. Pa jednog dana kada mi smo deo trenutno kluba Aleksandra Vučića, Grčića, Irene Vujović i Vesića. Mi smo deo tog kluba danas. Ili možda deo kluba sa Edijom Ramom. Ako pričamo u međunarodnom... Mi smo danas deo kluba Edi Rama, Edi Rama, Vučić i možda Erdogan. Eto to. Danas smo deo tog kluba, mislim da ne bi trebalo. Hoću da vam kažem jednu drugu stvar. Da vođenje politike na takav način da postanete savremeno evropsko društvo podrazumeva reformu pravosuđa, podrazumeva reformu obrazovanja, reformu zdravstva, reformu unutrašnjih politika. Ja kad kažem evropsko moderno društvo, mislim na unutrašnje uređenje, a ne na sleđenje nečije spoljne politike, konkretno kada je reč o odnosu prema Rusiji, to je mnogo više američka spoljna politika nego što je evropska. Danas u Evropskoj uniji, iako postoje konsenzus oko uvođenja ne znam kog paketa, prvog, drugog, petog, sedmog, devetog paketa sankcija prema Rusiji, to je sve više nevoljno. Zbog toga što je te sankcije koje Evropa uvodi Rusiji sve više počinju da pogađaju evropsku ekonomiju. Mi smo rekli kao Narodna stranka, neka predstavnici vlasti koji danas imaju tu privilegiju da govore sa najvišim međunarodnim predstavnicima, neka oni dođu i neka nam objasne šta je to čime se tačno preti Srbiji. Zašto bi mi morali da tako nešto uradimo, jer desit će nam se to i to. Pa onda ajde da vidimo kako će biti naša konačna odluka. Ja kažem, za sada nema dovoljno jakih razloga. Jedino što bi mi danas mogli da dobijemo kada bi uveli sankcije Rusiji, to je da ovde u Srbiji diktatura kroz koju živimo dobije glasne ovacije i aplauze iz Brisela. Znači, način na koji nas ovaj režim zlostavlja danas bi počeo za to da dobija aplauze iz Evrope. To za mene nije dovoljno dobar razlog. Imamo još 5 minuta razgovora. Čuju se najave da bi izbori u gradu Beogradu mogli da budu organizovani sledeće godine. Kakav je stav Narodne stranke? Gde ste to tačno čuli? Ja nisam. Čuli smo predsednika Vučića koji kaže ukoliko opozicija želi izbore, imaće ih. Evo ja sad vas pitam da li je Narodna stranka rekao za izbore? Pa naravno da jeste, ali neće ih biti. Vi ste bili, ako se ne varam, na RTS-u. Tako pa, predsednik Vučić je 2013. godine dao obećanje i zakletvu da će prestati pretplata za RTS, ako se ne varam, 2013. je rekao. I nisam ja kao oni koji daju reči, posle toga je ne ispune. Evo, danas se usvaja. Danas u Skupštini raspravlja pa da, Skupštini o pretplati za RTS. O finansijskoj dotaciji za RTS i RTV. Dakle, to što Vučić kaže, obično je najbliža aproksimacija onoga što će se u budućnosti dogoditi suprotno od onoga što je rekao. Ja ne očekujem izbore. Ne skrećem. Ja sam vas pitao od koga ste čuli. Ako mi kažete od Vučića, samo ću se nasmijati. Od koga ste još čuli? Dobro, koliko bude izbora sledeće godine? Da li idete na njih? Jeste li spremni? I sa kim? Pa mi smo danas najoštrije. Gde vidite partnere za koalicijone partnere eventualne ili biste išli sami budući da ste bili u koaliciji na poslednjim izborima sa drugima? Danas je Narodna stranka, za one koji prate pre svega Narodnu skupštinu, očigledno najoštriji oponent režimu. Mi nemamo pardona ni po jednom pitanju. Za ove druge možemo da diskutujemo. To će reći svako za svoj stranu. Možemo da diskutujemo. Pa ne. Ako gledate Skupštinu, evo, za nekoga objektivnog posmatrača, mislim da je danas Narodna stranka više nego očigledno najoštriji oponent bez bilo kakvih kompromisa i bez bilo kakvih tabu tema najjači oponent o Vučićevom režimu. Mi ćemo na izbori ići kad god oni budu raspisani, na bilo kom nivou budu raspisani. Ja lično ne očekujem izbore sledeće godine, ali ako ih bude, naravno ćemo biti za njih spremni, a kad se budu raspisali, tad ćemo pričati o koalicijama. Dobro, imali nekih stranaka
koje su vam bliske po politici ili po nekim drugim idejama i slaganjima da možete da... Pre svega vodimo računa, za razliku od mnogih drugih, rekao bih svih drugih, osim možda stranaka vlasti, pričam strankama opozicije, mi mnogo više vremena provodimo gradeći svoju infrastrukturu, radeći direktno sa građanima. Ovaj vikend napravili smo odbore u Varvarinu i u Malom Crniću. Sad, to nisu ovi opštine koje će prelomiti republičke izbore, ali to su opštine, recimo, gde nijedna druga stranka, a dajem vam samo primjer od prošlog vikenda, nijedna druga stranka, osim Narodne stranke, nije ni formirala odbore, niti radi na terenu. Mi smo posvećeni radu sa građanima. Hoćete pažljivije birati partnere za naredne izbore, budući da se prethodna koalicija u kojoj ste bili raspala faktički dok se još nisu ni otvorile glasačke kutije? Kako to mislim? Šta kako mislim? Kako mislim da se raspala koalicija u čiji ste deo bili na... Dosta je ovako da kažem... Republičkom parlamentu... Dosta je... Na republičkom nivou. Diplomatski da kažem provokativno pitanje, zato vas molim da mi ga ponovite da bi ga bolje razumeo. Nije provokativno pitanje, dakle, koalicija u kojoj ste bili na... Hoćete kažete se raspala pre nego što su izbori raspisali? To ste rekli ako sam vas dobro razumeo. Pre nego što su se otvorile kutije, mislio sam još se nije završio faktički to veče se raspala ili dan kasnije. Zamislite da sam ja vas hvatao za svaku izgovorenu reč i od toga napravio sada. Mene bi bila sramota. Drugi put, dakle, da sam postavio pitanje, tako da vam neću odgovoriti, jer služi na čast opet niko ste mi postavili. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce i bliže se praznici, pa želim vam da lepo provedete praznike sa svojom porodicom. Sve najbolje.